Na Petrovačkom mostu preko reke Mlave, koji se nalazi u centru grada, od decembra 2018. se radi na njegovoj sanaciji i rekonstrukciji. 20. februara su se izvodili radovi na pobijanju šipova, koji za cilj imaju planirana proširenja infrastrukture koja prati most. Motiv za našu posetu radovima bila je opasna praksa pojedinih pešaka u odnosu na radove koji se izvode. Ali smo na kraju iz ove teme dobili mnoge iskrene uvide od čovjeka koji je u našoj sredini poslom. Trenutno ima oko 10 radnika, vreme nas služi za sada. Dinamika je dobra, idemo nekim normalnim tokom i za sada nemamo nekih većih problema. Ono što je privuklo nama pažnju da malo porazgovaramo je kakva je situacija kad govorimo o problemima koje pravimo bez problema, koje neki nesavjesni građani ovdje prave pokušavajući da prolaze preko mosta u trenutku radova, kada je to apsolutno opasno. Jedan veliki broj ljudi poštuje radnu disciplinu firme koje izvodi radove, a dok jedan manji broj ljudi, nažalost, kvari tu atmosferu, ometa, znači pokušavaju da prođu kroz ogradu gradilišta, mada ima vidno upozorenje da je zabranjeno prolaziti kroz gradilište i da treba da pređu na drugu stranu, to jest na drugi pešački most koji je nedaleko od ovog mosta na kome mi radimo. Kakve to probleme stvara vama u radu i u kakvu opasnost dovode sebe osobe koje se odluče na prolazak u periodu radova? Opasnost je velika zato što mašinisti koji rade na bagirima ne mogu da kontrolišu svakog momenta kada neko prolazi iza njega. Ovi naši radnici su obučeni da rade u okolini mašine i ne prilaze mašini, dok običan građanin nema pojma da može da ga zakači mašina. To je ogroman problem jer mašina se u jednom momentu okrene za sekundu, dva metra i onda može svašta da se desi. Kako na radnike utiče ta činjenica da je gradilište nebezbedno sa tog nivoa zbog iznenadnog prolaska građana? Posljedice su sljedeće, radnici su napeti jer, znači, kažem, većina ljudi poštuje radnu disciplinu građana Petrovca na Mlavi. A ta manja grupa ljudi koja pokušava po svaku cenu da pređe kroz ogradu, da prođe i da prođe ispod ili iznad ili ispod ili sa strane, znači jako ometa i ljude koji rade i napeti su, znači ne može da prati i ono što radi i da li neko trenutno prolazi. To je veliki problem. Šta kažete ljudima? Kakve su reakcije kada neko prođe? Da li ljudi poslušaju kad im kaže da se vrate možda sa pola mosta? Znači ti koji prolaze, oni se vade na to i kažu kako neće više, kako će samo ovaj put. Međutim, eto, ima slučajeva i po tri puta, kažu već više nećemo, evo samo ću sada da prođem. Malo i komično, ja ne znam, mislim stvarno, ne znam kako da rešimo taj problem. Znači, ograda je vezana, ali on uzme, odveže ogradu i prođe. Znači, to je, ne znam kako da sprečim takve upade na gradilište. To je i opasno, a i ne znam taj izraz uopšte, ne znam da kažem, da opišem tu situaciju. Znači, na silu i prolazi. Koliki je broj prelazaka u toku dana, tako da kažemo, na silu i sada, čak ovim intenzivnim radovima kada je većina površine mosta i zauzeta ozbiljnim radom mašina? Pa negde 10 tih prolaza ima, da kažem, nelegalnih prolaza preko mosta, kroz gradilište, što je totalno nebezbedno, znači opasno. Znači 10 u toku dana. Kako vi gledate na naš mentalitet? Ne pričamo samo o Petrovcu na Mlavi, nego i drugih sredina. Da li mi zaista jesmo skloni anarhičnom ponašanju i nepoštovanju sebe i drugoga? Odakle potreba čovjeku da čini tako nešto? Pa ja mislim da to u stvari sebičnost, zato što svaku polazi od sebe da, eto, proći ću, neće se ništa desiti, preći ću 100 metra, ovako ću preći 300 metra, mislim, za 200 metra kraće. Tako da, mislim da to više sebičnost neka.
jer oni nemaju opšte obzira prema ljudima koji rade, koji ne mogu da ih sačuvaju. Znači, ne mogu ja da gledam iza sebe kad prođe ovaj i da ga ne zakačim mašinom. Znači, to je stvarno sebičluk, ja mislim. Kako vi objasnite sebi kad se nađete u takvoj situaciji da ne krenete, da ne odete u žar sukoba, u bes? Šta kažete sebi da bi razumeli eto postupak i takve osobe? To su godine iskustva, ali eto, znači, pokušavamo da smirimo situaciju, da objasnimo na miran način, koliko toliko kulturan, na neki put planemo i mi, ali šta da se radi, mislim, stvarno, to je nešto što izlazi van svih normi. Znači, ne poštuje se osnovno da ne može kroz gradilište se prođe, jer je to nebezbedno, jednostavno. Jedan ogroman rizik, upravo svedočimo tome, nadajmo se boljoj praksi u budućnosti kad su u pitanju nesavesni građani ovde Petrovca za interes svih nas ovo radi. A da vas sada kao građanina upitam, inače ste iz Smedereva, iskusni građevinac, obišli ste dobrano Srbiju u vašoj karijeri do sada, radili na veoma složenim projektima. Kažete nam kako kao građani gledate na našu populaciju, da li ćemo uspeti, to nekad je naše građevinarstvo bilo poznato širom sveta, onda smo ušli u te mnoge probleme sa strane izazvane autodestrukcijom i sa naših. Mnogi ljudi koji su bili na odgovornim mestima su se ponašali upravo kao ovi nesavisni građani koji gledaju samo svoj interes. Mnogi direktori i tako dalje, kroz te decenije i političari, kroz decenije prolaska, kroz sve probleme i građani, svi mi smo manje ili više doprinjeli ovoj situaciji koja je trenutno. Da li ste optimisti da ćemo uspeti da izniknemo kao Feniks iz nekih okolnosti kakve jesmo, sa resursima koje imamo, da postanemo savjesni prema svojoj odgovornosti, prema bližnjima uopšte? Da li ste optimisti, da li mislite da sazreva vreme da se konačno okrenemo i da ne tražimo više krivca u drugima, da kažemo da problem i do mene, ja pričam o sebi lično pa tako dalje? Pa svakako da čovjek mora uvijek da krene od sebe. Znači, i ovaj, to je i kućno ono vaspitanje, i znači mora da se vrate one škole, da kažemo, a kad je reč o građevinarstvu i uopšte o školstvu, znači mora se povrati, znači, autoritet škole, profesora, nastavnika, svih u tom lancu. Znači, ne može da se sve stavi ponovo kako je bilo ako se to ne povrati. Mora će sve na stabilnim nogama da se postavi. Da li ljudi osjećaju tu potrebu u sebi? Evo, vi ste u prilici da svedočite kao neko ko stalno sarađuje, verujem, sa novim generacijama koje dolaze i u vaše preduzeće. Mnogi ljudi razmišljaju o odlasku. Evo, Petrovac na Mlavi je pogođen u odlasku ka inostranstvu i ka velikim sredinama, kao i mnoge sredine Braničevskog okruga. Imamo taj dvostotki problem u odnosu na ostale delove Srbije. Da li ljudi jesu spremni da se menjuju i da vide perspektivu ovde? Kako vi gledate na to, na te mlade generacije? Da li sa voljom, kada dobiju radno mesto, obavljaju svoje zadatke? Šta vam oni govore? Ma, radit ćemo ovde još godinu, dve, pa idemo negde. Ili kako gledate vi na to? Moraće da se počne ponovo da se ceni rad. Znači, bez to, ne sme da se pocenjuje rad, jednostavno. Mora se ceni to. Svačiji rad, a pogotovo ove teži radovi, ti fizički radovi, što je i građevina. Znači, bez toga neće moći da se mladi vraćaju u zemlju i da rade. Znači, nemoguće. I možda da iskoristimo sada i ovu priliku da pri kraju našeg razgovora čujemo onim pozitivnim doživljima kad govorimo ovde o vašoj aktivnosti u Petrovcu. Šta vam se dopalo, koje reakcije ljudi, šta vam se čini pozitivno u našoj sredini? Bez obzira na ove, da kažem, na ova loša iskustva, naš čovjek je otvoren i druželjubiv, tako da imam divnu saradnju sa ovde lokalnom zajednicom i sa investitorom. Odličnu saradnju imamo, tako da nadam se da će do kraja sve da bude okej. Dajte nam neku situaciju koja je ovako malo razgarila dušu, da tako kažemo.
koje vam se desilo u pozitivnom smislu? Koliko već dugo ste u Petrovcu, Vilić? Ovde sam već 2 meseca sa ovom grupom ljudi. Za sad je, kažem, ne mogu da se setim sad nekog slučaja ovako, ali je okej, mislim, sve okej, sve dobro, u principu, mislim, u globalu, da kažem. I evo, kažete nam, da li ste dolazili u Petrovac na Mlavi pre vašeg radnog angažmana? Vi ste od samog početka, prvog dana, kada se još sve razmatralo, pre nego što i došle veći broj radnika, po zimi ste i postavili vaš, po snegu ste postavili vaš objekat ovde. Od samog početka sam tu. Znači, od kad smo krenuli ovo ugovaranje do sada, da kažem. Znači, sve faze smo prošli do sada. Jeste li bili nekada pre u Petrovcu na Mlavi? Da, radili smo jedan objekat, ali to nije ovo preduzeće, već drugo, pre jedno 15 godina radili smo jednu nadogradnju više spratnice. I eto, na kraju dozvolite da vas upitamo šta biste vi poručili mladima, ambijent je takav kakav je, evo, šta vi poručite sebi na kraju, vi spadate u mlađu generaciju, tu neku srednju generaciju i vi sa vašim znanjem i iskustvom na zapadu biste imali, verujem, daleko veću zaradu, da ne zalazimo sigurno u visinu zaradu, tu intimu poslovnu, šta kažete sebi, šta je ono što vam je odluka da stvarate ovde na tlu vaših predaka? Pravo da vam kažem, ja nisam radio do sada mostove i to mi je najveći motiv da uradim bar jedan most, a posle ćemo vidjeti za dalje. Da li razmišljate vi u inostranstvu na neki način? Pa svakako. Znači, ako se nešto bitnije ne promeni, i to je u opciji. A šta je sve ono što osim tog mosta izazova na radovima ovde u Petrovcu na Mlavi koji će nam ostaviti lepo zdanje, šta je ono što vas još motiviše da ovde budete u Srbiji i da ovde radite? Pa, nema tu nešto, znači to su naši ljudi, naš jezik, drugačije je u inostranstvu, nema te, da kažem, i topline i gorčine, ali to je naš. Ukoliko vam život postavi takvu okolnost da se ukaže šansa da radite u nekoj stranoj zemlji, u drugom preduzeću. Mi vam želimo da idete u stranu zemlju, ali sa našim preduzećima i da ovde donosite profit, a ukoliko se desi da određeni deo radnog veka provedete tamo, da li sebe vidite ovde u penziji? Pa svakako. Ipak je to naš mentalitet. Mislim da se ne bih uklopio negde u inostranstvu da zaduže, znači neko određeno vreme eventualno, ali o tome još ne razmišljam intenzivno, znači za sad sam u našoj zemlji. Upravo sada pričam sa vama kao građaninom, šta je ono što bi vam bilo možda teže u tim, po vama, u tim kulturama, u tim načinima komunikacije? Šta je ono što bi vam stvaralo otpor u ovom trenutku kad razmišljate? To je najviše taj mentalitet, znači razlika u mentalitetu. Po meni, ja ne znam šta bi drugo mi smetalo. Drago mi je da smo malo popričali i kažete nam, evo za sam kraj, vaša poruka građanima i zahvalnost građanima Petrovca kad govorimo o izvođenju ovih radova. Šta je ono na čemu biste zahvalili? Prevashodno se zahvaljujem, znači, lokalnoj upravi koja nam omogućila da radimo neometano, bez nekih većih problema, i građanima koji poštuju naš rad, znači ne ulaze u gradilište, ne ometaju nas u radovima. E, to je ono što je pozitivno. Hvala na vašem iznimnom vremenu, preduzetljivosti, puno uspeha u radu i radujemo se vašem uspehu, to je uspeh celog grada. Hvala vama.